35 godina od smrti Silvane Armenulić. Nazivali su je divom, velikim profesionalcem. Njene pesme se i dalje pevaju. Po prvi put za Eksplozivo o njoj govori njena ćerka Gordana. O tome kakva je bila, šta je volela, kakav su odnos imale i koliko je posle toliko godina teško govoriti o njoj. Pevala je najromantičnije pesme. Moje je lice, bedo majko, jer on mi život uze. Ali njen život nikad nije bio previše romantičan. Govorila je da u njoj žive dve osobe. Zilha Barektarević, ćerka poslastičara, jedna od desetoro dece. I Silvana Armenulić, majka male Gordane. Bila je najelegantnija dama na sceni, diva narodne muzike. Utihnula u trenu. Nije teško, čoveče, kao da se desilo juče. Dok sam odvajala te fotografije, ja sam sad drhtala, mislim, ja sam se isplakala. Ja nemam prava. Silvana Zilha Armenulić pobegla je od kuće da bi pevala. Iz Doboja u Sarajevo, a onda u Beograd. Ostaju mi samo. Silvana je pevala, uvek je skadarlija bila puna, bila je, umela je da privuče goste. Ona je bila, ne znam, da kažem, sva je bila sazdana od pesme, onda od smeha, od jednog apsolutnog šarma i ona je plenila. Kad je Tozovac rešio da komponuje narodnu muziku, odlučio je još nešto, da neku od tih pesama otpeva Silvana. Ovdje kad imaš ove lepe pesme, pevljive i tako, možeš li ti da daš neku pesmu? Hoću vrlo rado i evo, to je ta prva ploča njena, gde sam ja iskomponovao. Imala sam jednu ljubav. Prekretnicu u njenom životu predstavlja snimanje serije Ljubav na seoski način. Veliku gužvu pamtim da je mama bila fantastično obučena, prelepa, da je prosto blistala i zasenila sve ono. Meni je to tako izgledalo kao detetu. I volala sam što sam tu uz nju, što se tako tu negde šunjem. Stvarno me vodila svuda sa sobom, kad god je mogla. Šta će mi život bez dragi? Za tu priliku Toma Zdravković je poklonio pesme Šta će mi život i Ja nemam prava nikoga da volim. Ove ploče prodate su u 300.000 primeraka. Ta pesma Šta će mi život bez tebe dragi išla je svuda, u svakoj prilici. Kad je neka svadba, ta nevesta se obrati svom dragom za koga se udaje pa kaže Šta će mi život bez tebe dragi. To joj se posrećilo, to je preko noći postao nad hit. Ciganine, sviraj, sviraj, grli me, ljubi me, srećo moja, rane moje. Samo su neke Silvanine pesme koje se i danas pevaju. Od svih ona je izdvajala pesmu Ostavite tugu moju. Volim je verovatno što u njoj nalazim nešto svoje, u stvari ona je odraz mog duševnog stanja u poslednje vreme. Tog 10. oktobra 1976. godine fudbalska reprezentacija Jugoslavije igrala je protiv Španije. U Aleksandrovcu se slavio završetak berbe. Silvana Armenulić je pevala. Silvana je prethodne večeri bila u Požarevcu, imala je neku privredu. Bolela je glava i onako neispavana, ona je došla sutradan sa svojim Fordom. I otpevala je
kao da je spavala celu noć. Sjajno, zaista. Sa njom na bini trebalo je da bude i pevačica Lepa Lukić. Ja se uspavam prvi put u karijeri tada i majka me budila da idem i ja naoko sa njima sam govorila da nije mi mnogo važno to pošto se pevaju pesme o grožđu. Onda sam rekla neću da idem, kao sam me Bog spasio. Sa sestrom Mirjanom Baraktarević i šefom Narodnog orkestra Radio Televizije Beograd, Raditom Jašarevićem, Silvana se u žurbi vraćala za Beograd. Zbog glavobolje na svoje omiljeno mesto za volanom, pustila je Radeta. Volala je automobile, brzo vožnju. Bila je iznad svega srećna kad god je kupila novo auto. Vozila je muški je vozila. Nažalost. Na 60. kilometru magistralnog puta Beograd-Niš desila se nesreća. Kad smo došli na autoput, bilo je haos. I njega su našli ispod volana. Lekari su konstatovali da je on bio u šećernoj komi, Jašarević. On nije ni znao da je šećeraš. Lepu su u toku noći probudili novinari. Oni su joj rekli da su Silvana, Mirjana i Jašarević poginuli. Ja se zapanjim, ja sam počela da se tresem. Ja kažem, jesu baš umrli ili su u bolnici? Kaže, nema, kaže, gotovo umrli su. I ja ih pustim unutra i normalno popijem purin da se smirim tu, a plakate su tako bile sa strane na jednoj vitrini i pravo u mene gledaju. Tako me strah neki bi uhvatio da 3 mjeseca nisam gasila svjetlo. Ti dani me proganjaju od tada pa do dana današnjeg. Na ovoj fotografiji je sa Bokijem Miloševićem i sa Jašarevićem. To je nekako pred pogibiju. Narodna muzika je izgubila 3 vrhunska umetnika u tom trenutku. Volela sam kao... Novine su pisale da je Silvana pre nesreće brinula za svoju budućnost. Naslov intervjua za Večernje novosti 1974. godine bio je Strepim od budućnosti. Možda sam baš u kafanama u kojima sam nekad pevala stekla taj strah od budućnosti. Jer kad muzika ugasne, kada prestanu da zveče čaše i raspevani gosti odu svoje sreći svojim kućama, a ja ostanem sama, pitajući se da li za mene postoji sutra. Silvanina ćerka Gordana profesor je matematike, majka 2 sina. Voli da sluša pesme svoje majke, ali i da peva. Već odavno prošla, uzalu čekam, uzalud se nadam. O majko moja, koliko ga volim, samo je on u srcu mom. Veza između majke i ćerke bila je veoma jaka. Posebnu radost donosile su šetnje Kalemegdanom. Volala sam zajedno s njom da kuvam, da pravimo te pečurke. Njen otac, moj deda, bio je poslastičar, tako da je ona fantastično pravila kolač. I onda smo nas dve zajedno pravile kolače, ja sam stvarno uživala u tome. Silvana je bila poznata po lepim haljinama, nakitu, obučena po poslednjoj modi. Moja majka nikad nije dozvoljavala da je neko šminka, da joj neko namešta frizuru, ona je volala sve to sama da odradi. Pa sam ja uvek bila pored nje, gledala sam je kako se šminka i uživala sam u tom. Volela je ljude, one koje je sretala na ulici, one sa kojima je radila. Ljubav su joj svi uzvraćali. Ona je meni cenila, ja sam ju cenila. I nije mi smetalo što smo rivalke, znači pevala je dobro, nije bilo ko. Ja nisam u životu video veću harizmu kod pevača koji dolaze od iz bilo kog kraja stare naše Jugoslavije. Nadmuzikalna, kao kolega, sjajna, bila je lepota družiti se, putovati, nastupati sa njom. Sad da je tu sa nama, ona bi zapevala u ovom divnom ambijentu.
Sahranjena je na Novom groblju. Bivši suprug Radmilo sa sadašnjom ženom Mirom Pejić često posećuje Silvanin grob. Rado slušaju njene pesme, kao i mnogi drugi, širom bivše Jugoslavije. Da budem ja, a ja mogu da pevam samo ono što osjećam. Stvarno, to je to što ja pevam, da su te tužne i žalosne pesme.